svako jutro kad se probudimo treba da mislimo da nećemo dočekati večer i pre nego što legnemo u krevet treba da mislimo da se nećemo probuditi. Ceo život ljudski je veoma kratak u poređenju sa budućim vekom i sve naše je ništa pred večnim životom. U ovom svetu se svaka stvar prodaje po ceni i svi razmenjuju stvari iste vrijednosti, dok se obećanje večnog života kupuje za neku neznatnost. Jer napisano je ovako: dana naših godina je 70 godina, a pri većoj snazi 80 godina. I većina njih, to jest godina, je u trudu, u muci. Psalam 89. I tako za 80 ili čak 100 godina propovednih u podvigu, mi nećemo carovati jedino 100 godina, već u vekove vekova. Uz to, naše nasljeđe neće biti na zemlji, već na nebu, iako smo se podvizavali na zemlji. I još, ostavivši truležno telo, dobit ćemo netruležno telo. Nemojmo padati u uninije i nemojmo misliti da smo dugo proboravili u podvigu ili da smo učinili nešto veliko, to jest stradanja sadašnjeg vremena nisu ništa prema slavi koja će nam se otkriti. Rimljanima 8.18. Isto tako, gledajući na svet, nemojmo misliti da smo se odrekli nečega velikog, budući da je i cela zemlja mala u odnosu na nebo. Zbog toga čak i da smo svet napustili kao gospodari nad celom zemljom, ipak ne bismo učinili ništa što bi bilo ravno vrednosti carstva nebeskog. Onaj ko se odriče cele zemlje kao gospodar nad njom, sličan je onome ko baca jednu drahmu od bakra novčići, da bi dobio 100 drahmi u zlatu. On ostavlja malo da bi dobio 100 puta više. Kad ni sva zemlja nije vredna koliko nebo, onda onaj koji ostavlja nekoliko desetina zemlje, kao da ne ostavlja ništa. On ne treba da se hvali, niti da je malodušan, čak i ako bi ostavio i kuću i mnogo zlata. Sa druge strane, treba pomisliti na to da bismo ono što imamo u času smrti svakako morali da ostavimo, i to možda baš onima kojima bismo najmanje želeli, kako još propovednik pominje, čak i da ga nismo napustili radi vrline. Zašto ga onda ne bismo ostavili radi vrline, kako bismo nasledili carstvo nebesko? Iz tog razloga niko ne treba da gaji želju za sticanjem. Jer kakva je korist sticati ono što se po smrti ne može uzeti sa sobom? Zar nije bolje da stičemo ono što ćemo moći poneti sa sobom? To jest, blagorazumnost, pravičnost, celomudrenost, hrabrost, rasuđivanje, ljubav, siromaštvo, ljublje, veru u Hrista, bezgnevlje i gostoljubivost.
Vrline koje ovdje steknemo ići će pred nama i u zemlji krotkih nam pripremiti pristanište. Takvim mislima neka svako ubeđuje sebe da ne bi bio malodušan. Svako treba da rasuđuje o tome da je sluga gospodnji i da je dužan da služi svome vladici. Kao što se rob ne usuđuje da kaže pošto sam radio juče, neću raditi danas, već računajući proteklo vreme, vreme truda, ne prestaje da se trudi u ostale dane svakodnevno po pisanom u Evanđelju, pokazujući istu revnost da bi ugodio svom gospodaru i da ne bi dopao bede. Tako i mi svakodnevno prebivajmo u podvigu, znajući da nam Gospod neće oprostiti ukoliko jedan dan provedemo u lenjosti, iako smo pre toga pokazivali trudoljubivost, već se rasrditi na nas zbog nemarnosti. Tako smo i kod Jezekilja čuli ovako: ako pravednik odstupi od svoje pravde i učini bezakonje, te zbog toga umre, umreće zbog bezakonja koje je učinio. Tako je i Juda za jednu noć pogubio trud čitavog prošlog vremena. I tako latimo se podviga i nemojmo padati u ninije, jer u tome nam pomaže i Gospod, kao što je napisano. Onima koji ljube Boga, sve pomaže na dobro, Rimljanima 8.28. Radi toga, to jest, da ne budemo malodušni, treba da se sećamo i sljedeće izreke apostola. Svaki dan umirem, 1. Korinćanima 15.31. Jer mi nećemo sagrešiti ukoliko budemo živali kao oni koji svaki dan umiru. Evo šta znači ta izreka. Svako jutro kad se probudimo, treba da mislimo da nećemo dočekati veče i pre nego što legnemo u krevet, treba da mislimo da se nećemo probuditi. Po prirodi stvari nije poznata granica našeg života, niti se zna koliko nam meru svakodnevno ostavlja promisao. Živeći svakodnevno sa takvim raspoloženjem, mi nećemo ni grešiti, ni imati pohotu, niti se na koga gneviti, niti gomilati bogatstvo na zemlji. Svakodnevno očekujući smrt, steći ćemo siromaštvo ljublje i svima ćemo sve praštati. Pohotu za ženom ili kakvo drugo nečisto zadovoljstvo, nijednog trenutka nećemo zadržavati u sebi, već ćemo ih brzo odbijati, uvijek zauzeti predsmrtnim borbama i očekivanjem sudnjeg dana. Jer veliki strah i bojazan od muka uništava prijatnost zadovoljstva i podiže dušu koja je blizu nade.